Bit će i danas, ali znači, napolje izaći, joj, Bog joj dao slobodu, ona hoće zatvor, majko draga moja. Jaja su gotova. Sad ću vam pokazat na šta to liči. Evo, izvolite. Tu. Tražiš kvalitetan bicikl, električni romobil ili ti treba nešto od sportske opreme? Garmin Sartovi ili Salomon Patike? Posjeti M-Bike Shop, najveći outdoor shop u BiH. Veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog jutra? Nije jutro, ekipa moja, 20 do 10 je, ali šta da se radi? Čaša je tu, idemo lagano u razbijanje naših jaja. Bam, bam, bam! Sad se svi pitate što će mi čaša. Ali treba čašica. Dženi ovo smeće. Ekipa, evo odlučio sam da napravim jedan video vezan za na temu vozačke dozvole, da li će biti priznate ili neće u Njemačkoj. Pošto sam dobio ovaj, kako se zove, ja inače ne pratim taj BH truk, ali od BH truka sam dobio post gdje piše, a ljudi, ljudski glavo, ja neću da pukne. Bože, sad ću. Gdje piše ekipa da onaj Njemačka odgađa priznavanje bosanske vozačke dozvole, jer tobože nisu se dogovorile vlade bosanska i Njemačka vezano za to. Sad, moguće jest, a moguće i nije. Pravo da vam kažem, ja imam informaciju iz pouzdan izvora da će te vozačke dozvole biti priznate. Sad od prvog. E sad, ostaje na nama da vidimo da li će to biti tako ili neće. Svi se pitate šta ja radim. Ja, ekipa, pravo da vam kažem, spremam sebi dorčak. Znači, tu su hrenovke. Tu će biti jaje. I bit će supa. Kokošija, naravno. Sebi spremam, znači, dorčak da jedem. I treba mi, pošto nemam u čemu drugom da mutim vako jaje. Ne trebam ga ni mutiti, ali eto mutim ga. Navikao sam da pomutim jaje, pravo da vam kažem. E sad mene interesuje, ljudi moji dobri, pošteni i prepošteni, treba će mi vaša pomoć za ovaj klip. Naravno, kako će mi trebati vaša pomoć? Treba će mi vaša pomoć. Ako je neko u Njemačkoj od naših ljudi i ako uspije zamijeniti vozačku, da mi se javi da znamo svi na čemu smo. Znači, da mi se javi sa slikom bosanske vozačke i nakon toga slikom njemačke vozačke. Da je uspio prebaciti, znači, tu istu našu vozačku, da je uspio prebaciti na njemačku vozačku. E, to će mi trebati i naravno da mi ostavi, može se javiti u komentaru, a i vi možete komentarsati ovaj video. Šta se ovo zavjetilo, žumanjce, ne, a vezi, obisat ćemo. I vi možete komentarsati ovaj video i ostaviti komentar na isti i reći svoje mišljenje vezano na ovu temu. Ja stvarno, ja se izvinjavam. Faktički sad mi se borimo ovdje non stop za ove, kako se zove, vozačke, da li će biti priznate, da li neće, kako će ovako, kako će onako, šta će s ovim, šta će s onim. Vjerujte ljudi,
Vjerujte, nisam puno ulja naso da ne bi frckalo po kamionu, jer ne mogu napolje da pravim doručak. Pravo da vam kažem, malo ćemo isjeći ove hrenovke, nećemo na velike, na male komade, malo ćemo veće staviti. Malo ćemo veće staviti, jer lakše se i isprže kad su malo veći komadi. Vamo da doručkujemo, što ćemo ljudi moji. Nisam odavno ni pravio ovaj klip, evo kako nešto spremam. Evo ovo i nije neko spremanje, ali šta je tu? Ovo i nije neko spremanje ekipa, ali bit će lijep doručak, što je najbitnije. Evo vidite kako smo izvezali ove naše hrenovke. Spali dlakica, da kupalim ovaj. Moram na ovu stranu krenuti uvijek ovu tavu, jer moram je čuvati jednom rukom. Vidiš, ovo nikako mi nije, aha. Evo je ova plinska boca, ovo je mala ona plinska boca i faktički morate uvijek čuvati jednom rukom da ne bi palo ovo. Da ne bi palo ovo ekipa. Neće valjda pasti. Ovdje sam se udario. Udario sam se nekako. Ja se izvinjavam. Vatra, vatra, vatrica. Mogu hrenovke ići unutra. Mogu hrenovke ići unutra da se malo brčkaju. Da se malo brčkaju. Da se malo brčkaju. To. Tako ekipa, evo nadam se da ćemo i ovaj doručak napraviti kako treba. Znači evo, snimam vam video od početka. Nisam samo snimio ovaj, kako se zove, dok sam iznosio ove stvari, rekao hajde dok pripremim pa ću onda se upustiti u snimanje video klipa. Naime, iskreno da vam budem, jako bi želio da te vozačke budu priznate za onaj, radi ljudi, radi te olakšice, radi svega. A vidjet ćemo što će biti naravno i sa tim 1. septembrom. Što mi je vodu? A, sirana voda. Frckaju hrenovke, frckaju, malo se brčkaju u ulju. Mada nema tu nekog ulja, ali nema vezi. Treba malo, nema viljuške, nisam ponio, zaboravio. Ali nećemo ih puno ni pržiti da ne bi onaj izgorle. Da ne bi izgorle. Malo i ovako, malo i nako i to je to. Znači samo malo upati vatrica. Evo čelo kako se pravi jaja s hrenovkama. Prvo hrenovke ispečiš malo pa onda jaja staviš u hrenovke. Možeš i tako, a možeš i posebno, razumiješ kako ti volja. Ja ću staviti u hrenovke. Neću posebno. Nego neka malo neće još ove hrenovke malo zapeću. Tako ljudi moji, eto ja sam malo te teme nabacio, pa nadam se da će vam se video svidjeti. Jer teme su aktuelne, razumijete? Tema je aktuelna. E sad, hoće li biti i od tog išta ili neće,
zato mi treba vaša pomoć. Već sam vam rekao, neću da se ponavljam, znači... Help! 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 Sad kad neko dođe, šta je bilo, šta je bilo? Kaj ne problem, naj ne bruda, ale s okej. Okay. Idu hrenovke životom, ne, ekipa, idu hrenovkice životom. Gledaj ovo, pa gledaj boje, jaran. Šta ti je, pa čovječ. Gledaj sad ovo, abraka, dabraka. Nema, idu jaja, ba, idu jaja, idu jaja. Životo, životo. Samo da ja to napravim, ja ću vam to pokazati, znaš šta to liči. Ali da te napravim, nema pokazivanja. Mislim ima, šalim se, nego neću, nema potrebe dole sad kameru dobaram. Gubim vrijeme. Na to ide miješanje. Ja ne volim jaja da su živa, odmah da vam kažem, kod mene to sve mora biti suho. Šta god da jedem, mora biti suho. Pita kad se pravi, ako je imalo masna, nemoj mi je nositi vam. Odmah da se zna. Znači, piti ne mogu nikako masne. Znate što ne valja ova tava kod ovog mog ahbaba Sejda, puno se lijepi dole je vam. Čekaj malo, sad čekaj malo, moram skinuti sva tri. Da malo promiješam, jer lijepi se za ovu tavu dole, nije dobro. Aj sad malo za peciga. I uvijek moram ovako malo istapkati jaja od ozgo da se što bolje sasuši. I onda i samo izokrećem pa i s druge strane isto tu radi. Jer mora to sve biti po PS-u, ljudi moji. Jaja su gotova. Sad ću vam pokazati na što to liči. Evo, izvolite. To su moja jaja. E sad, pošto jaja pravimo, bježi bo ona napolje, ide šta si došla. Sad stavljamo šerpu i sipamo vodu. Vodu sipamo da prokuhamo vode za nasućemo pola ove flaše. Ovako držite dok neće, ovako ovo je dosta. Pola litra vode ne javezi. Četiri tanjira juhe. Moram obrisati kašku, a zato mi treba papir. A mogu sam uzeti drugu. Ali ne javezi. Uzijet ću ovaj što mi čuva ovu tablicu moju. Da vidim je li ovo stabilno, jest dobro. Bolje nego tava, tava mi se klima, ovo mi se ne klima. To. Moram malo ovako vode uzeti, da pokvasim ovu kašku, da je mogu očistiti dio opet, pa ćemo je kasnije prati.
majka, treba će mi sad kad budem supu miješao, pa samo da skinem ovo jaje sa nje. Eto, čašu ćemo baciti, naravno. Nek stoji tu, sad ovo ćemo skloniti isto ovamo. Jaje ćemo ostaviti tu sad, za sad. Šta mi je ovo doba? E sad dok ovo prokuha, ja odo jest, a supa može se napraviti, pa se može kasnije jest. Eto, to je to, neću vas onaj smarat više klipom, odo ja da jedem, evo pokazao sam vam. Super je. Hvala vam ekipa što ste odgledali ovaj video. Nadam se da će vam se svidjeti koliko toliko i nadam se evo da će probuditi malo u vama ove, kako se zove, želje za komentarom i za svojim mišljenjem. Tako ostavite vaše mišljenje i vaš komentar. I naravno još jednom posjećam ljude koji su u Bosni i Hercegovini, koji se odlučuju da probaju zamijeniti vozačku dozvolu, da mi se javi na Messenger i Instagram, da mi pošalju sliku bosanske vozačke i kasnije kad zamijene da mi pošalju sliku njemačke vozačke i naravno kategorije i sve. I šta da vam pričam, hvala vam i ugodan ostatak ovo predivnog dana u Italiji, sunce, možda već je neki, slagat ću vam ja, 22-4 stepena tu je negdje otprilike, vjetrić lagani ima, postoji, ali jutro je uglavnom, jučer je bio 34 stepena, bit će i danas, ali izađi napolje, izađi, joj, Bog joj dao slobodu, ona hoće zatvor, majko, draga moja. Ćao i ugodan ostatak dana, pam!